sutra u 18 sati miting i kontramiting ispred RTS-a zbog Breskvice i Tejadore. I kako je ovogodišnji izbor za pesmu Eurovizije podelio Srbiju, kako su se zavadili gnezdo Orlovo i Ramonda, kako se meri šta je dobra pesma, kako se meri patriotizam i ko o tome odlučuje. I to su pitanja za Mirjanu Narandžić, pesnikinju, Aleksandru Saru Milutinović, kompozitorku i Marka Kona, muzičara. Oni su moji gosti. Dobro jutro. Dobar dan je već sad. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Pravda za Breskvicu. Plače zbog Ramonde. Dobro pobeđuje zlo. I kako smo došli do ove situacije? Sad više niko ne priča o onim nekim tamo izborima i oko onoga što su neki tvrdili da je bilo. Sad se priča oko toga da je Breskvica pokradena. Ajde prvo ovako, da krenemo o temelja priče. Kakav vam je bio ovogodišnji izbor za pesmu Eurovizije? Što se mene tiče... Što se tiče kvaliteta pesama. Što se tiče kvaliteta pesama, dobro. Mislim, ja sam još prošle godine negde izrazila svoju sumnju u to ko bira na samom konkursu šta ulazi. Dakle, to je verovatno neko uredničko... Znači, pre onoga što dođe do nas. Tako je. Znači, sad ne pričamo o žiriju koji na samom izboru učestvuje, već o žiriju koji vrši selekciju. Tu bi sad mogli da pokrenemo jednu određenu debatu, ali ako sad prenebregnemo tu priču, imamo dalje pesme koje su već prošle taj izbor. Što se toga tiče, neke su, ovako mogu da pričam jedino lično svoje ime, po mom ukusu, neke nisu. Što se tiče same te podele, prosto potpuno je normalno da vi imate sasvim različite numere i, kako bih rekla, i žanrovski, da se zadovolji negde ukus svih ljudi, a ima ih zaista mnogo koji prate to takmičenje. I na temelju toga prosto imamo dve, da kažem, mlade negde, mlađe zvezde, jel? Jedna je Breskvica koja je izrazito mlada i koja ima jednu patriotsku numeru. Imamo Teodoru koja takođe ima jednu patriotsku numeru, ali ima jedan drugačiji malo background, drugačiji sound i tako dalje. Kada biramo pesmu koja predstavlja Srbiju na jednom takvom takmičenju, po mom mišljenju, i kao neko ko je više puta bio u žiriju, treba da prikažemo nešto što je dostojno nečega što nas predstavlja u Evropi. U tom smislu, nekako uzimamo više parametara u obzir. Breskvica ima pesmu koja je patriotska, izrazito patriotska, pesmu koja je Sedam osmina. Ne znam koliko naši ljudi zaista znaju da li takav i taj melos prolazi tamo. Kod nas, da. I verovatno je devojka koja će imati neki, da kažem, hit u okviru jednog našeg mikrokosmosa, ali na osnovu iskustva, evo Marko isto može verovatno da potvrdi. Jasno. To na osnovu nekog mog eurovizijskog iskustva, okej je imati elemente možda neke koje koketiraju sa našom kulturnom baštinom, ali ne i potpuno nasloniti numeru. U tom smislu, po meni je Teodora odličan izbor, ništa ne bi falilo ni da je Breskvica. Žao mi je što su se ljudi podelili, prosto ni jedna ni druga ne zaslužuju to. I zaslužuju apsolutnu podršku svih nas da se dalje bore u muzici. Lepo je što su ljudi ispratili takmičenje. I neka dalje nastaje kolega ili koleginica. Dobro, Marko, reci mi ovako, generalno, ako napraviš, kakav ti je bio izbor? Izbor mi je bio dosta dobar. Moram da kažem da u poslednjih nekoliko godina... Mislim da je sve bolji i bolji. Prvo, produkcijski je određen fenomenalno, čestitke RTS-u, bravo, stvarno izgleda fenomenalno, onako izgleda, ceo taj događaj izgleda i zvuči na jednom ozbiljnom evropskom nivou, čak i bolje od mnogih zemalja. A i primećujem u poslednje tri godine... Mislio sam samo na pesme, da, produkcijski okej sve. Ja primećujem da nemamo, da polako izlazimo iz nečega što smo dugo zvali kriza autorstva. Da smo se vrtili u jednom lupu i da smo vrlo često ponavljali neke recepte koji kao prolaze, a da smo sad konačno izašli iz toga da imamo jedan ozbiljan varijetet, da imamo različite stvari i da imamo konačno neke vrlo mlade autore koji prave smislene pesme. I ja mislim da je to dobra stvar, da je to napredak. Dobro. I dobra je stvar i uvek ima neki favorit. I ove godine to jeste bila Breskvica. Ali ne zaboravimo i pre tri, kada je Konstrakta pobedila, dve, Sarajevo je bila izraziti favorit. I pobedila Konstrakta. Ali nismo došli do ovoga.
Tako je, čini se da ove godine nekako se čitava ta stvar podigla na neki naredni nivo. Ja se slažem sa sagovornicom da čitava pesma za Euroviziju jeste dosegla neke šire razmere što se tiče same ciljne grupe koja to prati. Vi sad vidite neku ogromnu količinu ljudi koja se interesuje za Euroviziju, za samog predstavnika na Euroviziji. I što se tiče kvaliteta samih numera... Ma vi imate sad one kanale i one komentatore, jeli fanove koji ocenjuju sve zemlje. I što se tiče samih favorita, ove godine, recimo, ranijih godina uvek bilo to između dvoje, recimo, da se, pa je to bila Konstrakta ili Sarajo, pa svake godine je bilo, recimo, dvoje koji su vrh. Ove godine mi smo imali 4 ili 5 sigurno hitova i sigurno stvari koje će se vrteti na stanicama, koje će se vrteti na TikToku. U tom smislu čini mi se da jeste nekako korak u napred što se tiče organizacije samog takmičenja i u tom smislu verovatno je sada prosto sve to stiglo do jednog šireg dela publike koja je naravno i potpuno okej, je podeljena. E, ali dobro, ali sad smo se baš izrazito podelili i dolazimo do toga da kažemo da je Gnezdo Orlovo patriotsko, a Ramonda nije. A mene ako pita, vi ste svi, jeli, muzičari, ti si pesnikinja, da, meni ako pitate sad kao nekoga ko muziku samo sluša ili mi se sviđa ili ne sviđa, meni su vrlo slične te dve pesme i obe su mi patriotske i obe mi nekako imaju taj isti melos. I sad, a opet smo se toliko podelili. Pa dobro, sad ne bih mogla sa jednog profesionalnog aspekta da se složim da imaju isti melos i da liče. To ne. Jedna je izrazito, kako bih rekla, profilisana da zvuči kao neka... Etno, mnogo je više etno. Da, mnogo više etno ili mnogo više ima taj neki južnjački dole melos, čak i ritam koji je 7/8. A druga pesma je više u narativu, samo mi u emociji, da kažem, dotakla taj jedan iskonski naš deo duše. Mislim, malo je sada... Ali što nije Ramonda patriotizam, ako znamo i šta je Ramonda i kakvu simboliku ima, kako smo došli sad do toga da kažemo ona nije? Gnezdo Orlovo jeste, ona nije. Mislim da je samo, izvini što sam te prekinula, ako sam te prekinula, prosto desila se polarizacija možda u jako nezgodnom političkom trenutku za našu zemlju. Zato što je to pitanje koje, eto, tinja poslednjih, ne znam ni ja koliko već decenija, pitanje Kosova i možda zbog toga su se ljudi na jedan srčaniji način opredelili za Breskvicu kao za favorita, a s druge strane, mislim, kažem, za favorita. Na kraju vidimo iz, kažem, samog izbora da je tu bilo vrlo blizu i svakako ne bi pogrešili šta god da je otišlo. Po meni je Teodora fantastičan izbor. E, dobro. I oni koji podržavaju Breskvicu, na jednom od postova na TikToku piše: dana 2. marta stručni RTS-ov žiri učinio je najveću krađu 21. veka, pokrali su Breskvicu i poslali tamo neku Teodoru umjesto Breskvice, koja je očigledno bila favorit i iz naroda. Naš glas se mora čuti. Dobro. I dobro, šta vi kažete? Evo ovako, ja moram da podsjetim sad mali čas istorije. To se 1000 puta do sad desilo, odnosno svaki put se desilo. Svaki put imamo nekog ko nije po ukusu, naš izabrani predstavnik, skoro nikad nije po ukusu svih i to je normalno. I evo, podsjetit ću da recimo, eto, imali smo primjer Sare koja je bila izraziti favorit pa pobedila je Konstrakta, to nam je sveže, to se svi sećamo. Je li tad je bio i Lukas, je li? Je li on tada rekao da je dobro? Jeste. Pa onda imamo... Pa onda da se vratimo podaleko u prošlost, kad je Daniel sa Julije otišao, takmičila se Lepa Brena. Pa je ona bila favorit naroda, ali eto nije otišla. Pa onda imamo, prosto, stalno se ljudi nešto bune, na kraju nisu otišli Flamingosi, to svi dobro pamtimo, ali tad nije otišao niko. Tad je baš bio politički trenutak. Uvijek je politički. Dobro. Uvijek to ima veze s tim. Mislim, radi se o takmičenju koje je nominalno muzičko takmičenje, ali to je takmičenje sa nacionalnom zastavom. I Teodora će nositi srpsku zastavu kada je tamo. Čim ima zastava, ima politike. Što ne može da, kao nema sad. Kako odvojite muziku i politiku, a svi sa zastavama? Pa to je nemoguće. Mislim, tako da tih, to nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, bilo je od uvek i bit će od uvek. I mislim, ali to je festival lakih nota, mislim, to je, znaš, kao sad... Dobro, ali jeste, onda smo imali tu što kažeš politizaciju, pa je kad je krenulo u Ukrajini, znamo... Uvijek to bilo. Pa sad se agituje da ne bude Izraela na Euroviziji. I okej, ima taj politički... I još jedan detalj, izvini sad što te prekidam. Od svih pesama na zvaničnom Eurovizijskom kanalu,
Izraelska i srpska imaju zaključene komentare na YouTube. Izraelska zato što ima puno ljudi koji napadaju Izrael nevezano za pesmu i srpska zato što napada puno Srba. Znači, mi imamo iznutra, jeli, napade, dobro. E, ali ono što je strašno, ne završava se priča ovde i kod protesta, nego su članovi žirija dobili preteće poruke. I sad, to očigledno prevazilazi sve granice nekog muzičkog takmičenja. Tako je, čini se da je sve to, slažem se opet sa sagovornicima, da je to i mnogo pre samog takmičenja nekako podignuto na jedan naredni nivo, u tom smislu da je Breskvica u tom, u toj svojoj in her favorite era, potpuno bila, čitav njen narativ je bio zasnovan negde na tom patriotizmu i na jel, njeni ovi, uglavnom, nastupi su se odnosili na to. Ona imala komentare da ona misli da srpska pesma jeste ta etno pesma, da takva pesma treba da predstavlja Srbiju. Ona je imala, to je vrlo koristila. Jeste predstavio Željko s etno pesmom pre 20 godina i to je tad prošlo. Tako je, tako je. E onda u tom smislu čini mi se da je to malo podgrejalo sve to, pa je onda došlo takmičenje, pa smo imali žiri koji je to 50-50%, koji suprotno glasao od toga. I onda vi sad imate to neko sad pokušavanje spuštanja tenzije od samih pevačica i od strane Teodore i od strane Breskvice, koja će i pored najavljenog skupa Breskvici zajedno nastupiti u emisiji u petak, gde će ih pomiriti Svetlana Ražnatović, jel? Dakle, vi imate jedan potpuno jedan paralelni univerzum gde se protestuje ispred RTS-a, dok ovde majka nacije, znacima navoda ili ne po znacima navoda, miri dve zavađene pevačice koje se nisu ni svađale, jel? Vi ako pogledate Instagram storije jedne i druge, to su samo poruke podrške, Breskvica je rekla da je... Znači, njih dve se vole, a fanovi se... Fanovi se svađaju sa jedne strane, sa druge strane vi imate i ta neka gostovanja gde onda vrlo se negativno to komentariše žiri i slično, a čini se da njih dve su potpuno okej s tim. Tako da se meni čini da je sve oko toga, da je oko same Eurovizije, to je pesme za Euroviziju, napravljena fama, a da suštinski tu fame nema. E, dobro. I ono glavno što spore ovde jeste za koga je glasao žiri stručni, za koga je glasala publika. Da li je zaista moguće u praksi, mislim, pokazalo se da može, ali da li jeste verodostojno da se toliko razlikuje kako glasa žiri i kako glasa publika? Apsolutno, kao prvo, ajde da spomenem da se ja... Evo, za koga bi ti glasala? Sad je sve prošlo... Za Teodoru. Dobro, okej. Apsolutno. Što ne znači da ne bih dala Breskvici neki glas, ali prosto po nekim mojim... muzičkim, da kažem... Standardima. Standardima, znači, i opet ponavljam, kada gledam ko treba da predstavlja Srbiju, u kom svetlu, na koji način, kako to muzički treba sve da izgleda, vizuelno i tako dalje, to je pesma koja je meni lično, ponavljam opet lično, bila favorit. Dobro. S druge strane, isto, vrlo smo sličnu situaciju, ajde, ne mogu baš da uporedim do kraja, ali imali smo situaciju kada sam bila član žirija, koji je takođe osporavan te godine, kada smo poslali Hurricane, a sa druge strane je bio Andrija Jo. Dakle, prosto postoje neke stvari koje muzički moraju da zadovolje. Jasno. Ukus žirija. Znači, i mi smo glasali kako smo glasali, publika je, koliko se sećam i tada, dala najveći broj glasova Andri i Jo, i da nije bilo žirija, Hurricane ne bi otišao tad. E sad, opet imamo tu situaciju. Jednostavno, ne mogu se poklopiti svi ukusi. Breskvica je trenutno izvođač koji ima strašno veliki hajp, puno svojih poštovalaca, puno fanova. Sa druge strane, Teodora isto ima. Pa jeste, ali danas izgleda da žiri mora da negde bude balans između toga ko je popularan na društvenim mrežama, pa sad da li peva bolje ili lošije, na kraju krajeva mora da se pošalje neko ko peva. Ali zato je žiri tu i zato žiri ima kredibilitet upravo. I zato je meni u stvari u celoj priči najgore što
taj žiri dosta pljuju ljudi, a zaista se RTS trudi, barem znam iz ličnog iskustva, nikada niko nije uticao na nas, nikada nismo imali neku, evo neka Marko, mislim, koji je također... To i hoću sad da te pitam tebe za kraj. Ti si i u žiriju i nastupao si i u svim svojstvima si bio prisutan i na domaćem, a bio si i na onom tamo. Češće kao autor nego koji izvođač, Bogu hvala. Ali biti u žiriju je jako teško. Evo, Sara će sigurno da se složi sa mnom. Jer ti imaš sad ovakvu situaciju. 8, 10 i 12, to je okej. Ali neko kome daš 3 poena, njegov komentar je najčešće bolje nulu da si mi dao. A onaj kome si dao nulu, on s tom sad ne govori. A mi se svi znamo. Jasno. Mislim, jako malo ljudi ima iz ovog posla koje ja ne poznajem ili Sara. To je nemoguće. I sad, biti u žiriju, u takvom trenutku, ta velika odgovornost, to je vrlo nezgodno. S druge strane, publika, ako kažemo kao Vox Populi je važan, publika za početak glasa za svog izvođača, uopšte ne slušajući pesmu. Tačno. Dakle, da smo im dali da slušaju na gluvo pre nego što su čuli pesmu, vrlo bi sličan odnos snaga bio. Dakle, zato mora da postoji stručna žiri. S druge strane, broj članova žirije, malo je žirija za broj pesama, zato imamo ljudi koji ostaju s nulama. Ali ne bio ja u koži RTS-a, ne možeš da skupiš ni 5 ljudi, a kamoli 15, koliko bi bilo bolje. Ja, mnogo vam hvala. Šta mislite, hoće li biti policijsko obezbeđenje danas? Pa ja se nadam da neće, zato što, mislim, ponavljam, opet, zaista pričamo... Misliš, nadaš da neće biti potrebe? Ma, mislim, pričamo o dve divne devojke i zaista ne zaslužuju ni jedna ni druga ovako nešto. Razumem te fanove, mislim, sve mi je jasno. Vreme je za duet. Tako je, eto ideje. Ja ću moje neprofesionalno, dok se vodi ova bitka između fanova Teodore i Ramonđe, ću kažem, Zeina je najbolje. Hvala vam. Hvala vam na poziv. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.